Dobrodošli u svet vitezova. U svet gde magija krije se svuda. Gde patuljci brade do poda nose. Paladini, dvorci i druga čuda. Ima tu i slavnih ratnika. Ko si ti? Kakav si ti ratnik? Nisam još, ali biću. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Dobrodošli na kanal Artefakt Markt. Moje ime je Nenad. Ovo je druga emisija koju radim u serijalu SLA 3D štampa. Pošto smo u prvoj emisiji probili led i objasnili o čemu se tu zapravo radi u SLA 3D štampi, ali smo objasnili onako površinski. Ja sam prošle emisije obećao da ću vam u ovoj emisiji dosta detaljnije objasniti o čemu se sve radi i zato sam tu. U ovoj emisiji će znači biti reči o dobijanju jednog 3D predmeta od same pripreme za štampu, puštanje mašine u rad i posle do fiksiranja tog predmeta UV svetla. Pa krenimo redom. Evo ovako, ja ću ići sad na tabletop i idemo da odštampamo neki od karaktera. Idemo neki fantasy karakter. Sad ćemo da vidimo i evo uzet ćemo prvog ovog warriora. I apsolutno jednostavno idemo na download i ceo karakter se skida. Njega ćete naći u vašem download ordneru. Ja sam pokrenuo sad program koji se zove Chitubox, koji sam ja dobio uz mašinu koju sam kupio, uz Elecomars Pro. Što se tiče ostalih štampača, ja ne znam da li se dobija upravo ovaj program Chitubox ili neki od programa koji je sličan, ali pretpostavljam, znači ako nije ovaj, neki od drugih programa takođe radi vrlo slično kao ovaj i u principu kao i kod mašina, da li radite na Elegomarsu ili radite na nekom od drugih štampača, sam princip rada je isti, tako da ako naučite jedan, naučili su u suštini i ostale. Idemo, prvi potez je da učitamo onaj predmet koji smo malo pre skinuli i evo ga, sad nam se pokazao taj ratnik koga imamo. Sad ćemo da pogledamo koliko je on, u kojoj je on skali. Visok je 34 mm, možemo da uradimo da bude 39 mm, povećali smo za jedno. I sad, ovako, prva ova opcija vam je, možete sve predmete da šetate po ovoj ploči, evo da kažemo levo-desno, po X osi, zatim opet levo-desno po Y osi i po Z osi gore ili dole. Ja ću da stavim sad na udaljenosti od ove dole ploče na 3 mm. Ja obično stavljam sve predmete na udaljenosti od 2,5 do 3 mm. A inače, ova ploča koju vidite dole, to je u stvari ona metalna ploča, kako ja zovem šapica na mašini. To je upravo to. Dakle, svaki predmet stavljam na udaljenosti od 3 mm u odnosu na tu ploču. I ovako, ova druga opcija vam je, možete svaki predmet
da naginjete na jednu, drugu ili treću stranu, odnosno po jednoj, drugoj ili trećoj osi. Ja ću u ovom slučaju da predmet nagnem unazad ovako, a pokazat ću vam i zbog čega posle. Evo, na ovako 25 stepeni u odnosu na ploču. Što se tiče, to je po x osi, što se tiče y ose, ostavit ću kako jeste, i što se tiče z ose, ostavit ću kako jeste. Međutim, vidjet ćete i kad počnete da radite sa tim programom, da jednostavno možete mnoge predmete da jednostavno bolje namontirate nego što trenutno stoje. Što se tiče ovoga ratnika, po meni on onako sasvim solidno stoji i on je sad, kako stoji, potpuno lebdi u vazduhu, što je nemoguće. I sada idemo u stvari u sledeći deo programa gde možete da birate automatski da program sam postavi u stvari nosače koji će da drže ceo taj predmet. Ovo dole što vidimo, to je u stvari plastična, da kažemo, ploča ili ti nosač koji će nositi ceo predmet, ali fale šta? I dalje sam predmet lebdi u vazduhu. Ja ću ići na automatski. Evo ovde, na ovu opciju, i on će automatski da postavi sve nosače koje on misli da su potrebni da taj predmet bude odštampan kako treba. Evo, kao što vidite, on je sam predmet, znači zalepio u stvari za ovu donju ploču i u stvari taj predmet koji bude odštampan neće visiti u vazduhu, već je na ovim nosačima. Ja ću da pogledam ovako i da kažem, ok, to je dobro, možda bi mogao ovde da ubacim još, znači da dodam nešto od ovih nosača, da nam se ne bi slučajno nešto desilo, da nam fali neki deo noge ili ruke ili tako dalje. To ćete vremenom sami da naučite, ni ja nisam to znao, ali kad čovjek odštampa jedan, drugi, treći predmet, onda jednostavno nauči, jednostavno po iskustvu već zna da li je to dobro ili treba eventualno nešto da se doda ili pa ima negde viška ovih nosača. U principu, ako imate viška nosača i nije tako strašno, ako imate manjka, onda može da se desi da fali jedan deo ruke, noge ili tako dalje. Međutim, kažem, to sve dolazi sa vremenom, odnosno sa iskustvom u radu sa tom mašinom. Evo ovako, pošto taj predmet sad stoji kako stoji, ja koliko vidim, on ima dobre ove nosače i sada idemo u sledeću jednostavno opciju, vraćamo se nazad. Sada u stvari možemo da pogledamo ovde da li taj predmet u stvari je u redu ili nije. Eto, to će u stvari tako da izgleda, on će da se pojavi od ove nulte tačke i on se penje gore. Ovo je sve broj u stvari redova, broj redova koji on mora da odštampa. Podešavanja koja su u suštini jako bitna, imamo ovako, na samom početku možete da ubacite mašinu, znači koju posjedujete. U ovom slučaju ja imam Elego Mars Pro i tu vidite rezoluciju koju u stvari vaša mašina ima, odnosno vaš displej na mašini ima. U ovom slučaju na Elego Marsu je rezolucija onog dole displeja 1440 sa 2560 piksela. Ili u milimetrima rečeno 68,04 puta 120,96
96 mm. To je u stvari rezolucija koju ovaj štampač može da izvuče po x i po y osi. Što znači, jedan predmet može da bude maksimalno, da kažemo, širok 68 mm sa 120 mm i u visinu, znači po z osi 150 mm. Što znači, jedan predmet može maksimalno da bude visine 150 mm ili ti 15 cm. Ja se nadam da vam je sad malo jasnije to kako funkcioniše. Sve. Zatim, druga opcija, idemo, tu možete da ubacite svaku novu emulziju koju kupite, jednostavno ubacite kako se zove određena emulzija i cenu koliko košta po litru. U ovom slučaju ova Novastan emulzija sa kojom trenutno radim i sa kojom ćemo raditi ovaj predmet, ona košta po litru 37 eura. Zašto je to bitno? Zato što na kraju će vam program sračunati koliko vam jednostavno emulzije treba da biste odradili određeni predmet i koliko to u stvari sve košta. Evo sad ćete da vidite. Treća ova opcija je prvo ovo gde stoji 0,05 mm, to je u stvari debljina jednog reda koji ovaj štampač trenutno radi. Ja ću da ostavim ovako kao što jeste 0,05 mm, što smatram da je jako lepa rezolucija. Međutim, to može da ide još, znači, do 0,01 mm. Ali se samim tim povećava, znači, jednostavno rezolucija, ali se povećava i vreme se produžava koje vam je potrebno da odradite, jednostavno da odštampate jedan objekat. Drugi ovaj red, gde stoji osmica, je, ja sam zadao osmicu, to je 8 redova koje će štampač odštampati pre nego što počne da štampa predmet. Zašto? Zato što veći broj tih redova, da kažemo, slobodnih imate, to vam je stabilnije dno, odnosno stabilnije je jednostavno podloga na kome leži objekat. Vreme ekspozicije ovde stoji 8 sekundi, znači to je po nekom standardu za Novastan emulziju koju ja koristim, to je neki standard, 8 sekundi po jednom redu. Zatim, ovo gde stoji 53 sekunde, to je povezano sa ovih 8 redova. 53 sekunde sam ja stavio vreme da svaki od tih 8 redova osvetli ne sa ovih 8 sekundi, već sa ovih 53, zato što se samim produžavanjem vremena ekspozicije sama emulzija postaje stabilnija, odnosno čvršća. Što znači, ovih 8 redova će biti eksponirano pod 53 sekunde ekspozicijom, a svi ostali do kraja će biti eksponirani pod 8 sekundi ekspozicijom. U principu, verovatno vam je možda to komplikovano sad da zamislite u glavi, ali je u suštini vrlo jednostavno. Shvatit ćete. Ovo ovde sa desne strane stoji kod mene kako je fabrički bilo, tako da ja to nisam ništa apsolutno dirao, međutim tu možete da jednostavno podešavate koliko će sam lift, odnosno šapica da ide gore dole. Ovde stoji na 5 mm, vi možete da stavite na 3, samim tim skraćujete malo vreme, međutim
ja kažem, sve te ovde vrednosti jednostavno ja nisam dirao, stoji kako jeste, ja smatram da je to onako neka solidna, da kažemo, vrednost. Dalje, ovde možete da izaberete da li će vaš predmet da bude potpuno pun iznutra, ili ukoliko radite neki predmet koji je, na primer, u širini 4 cm puta 7, da ne biste trošili puno emulzije, možete da kažete da želite jednostavno da vaš predmet bude 40% ispunjen i da debljina zida bude 3 mm i tako dalje. U odnosu na to, vi ćete uštedjeti jednostavno emulzije, međutim, po nekom mom iskustvu, ja nisam sa tim zadovoljan i ja otprilike uvek idem sa jednostavno punim figurama. Posebno, znači, ako se radi o nekim figuricama kao za što se tiče Dungeons and Dragons i ostale figurice, jednostavno tu nema potrebe eksperimentisati, jednostavno kažete full i gotovo. To je u principu bilo to što se tiče podešavanja i sada idemo, to je bilo podešavanje koje će, znači, da ide, kako će da bude odštampan predmet. Idemo na ovu opciju i on onda sračunava sam kako će to na kraju da izgleda. Ovde imamo podeljeno ceo taj predmet u redove i trenutno imamo, evo ovako, trenutno tu imamo koliko, samo da pročitam, 845 redova. U stvari ima taj predmet i ovako. Za taj predmet vam treba 3,44 ml emulzije, težina tog predmeta će biti 3,8 grama, cena tog predmeta je, kao što vidite, on je sračun u odnosu na cenu emulzije 0,13 € i vreme koje mu je potrebno za rad je 3 sata i 14 minuta. Ja ću ovako da kažem, evo, snimamo taj predmet i idemo za mašinu. Pošto smo taj fajl koji smo malo pre obradili u programu, pošto smo ga prebacili na USB stick, kreće rad sa mašinom. Palimo mašinu, kao što sam u prošloj emisiji opisao ukratko o čemu se tu radi, kako radi, sad ću pokušati bliže da vam ceo taj sistem, odnosno proces, opišem. Sam USB stick stavljam, znači, u samu mašinu i to je sad u principu spremno. Ova posuda koja je providna ću sad da skinem da bi sve uspeo jednostavno da obrišem, zato što je sama mašina je stajala par dana gdje nisam palio, tako da ću svakako da je obrišem malo sa izotropan alkohol. Ali, zato nam upravo trebaju rukavice koje ću da stavim, jer sam izopropanol ume da bude štetan za kožu, suši jako kožu, zato što ja mogu da vam priznam, mislim da sam ja par puta nešto i čistio
bez rukavica, sve pomislim kao hajde to će na brzinu da prođe, međutim jako brzo je počela koža da se suši i da puca. Eto, to je problem kod izopropanola. Ovde vam, znači, treba izopropanol alkohol i jednostavno ćemo jednu maramicu da nakvasimo i da obrišemo prvo ovaj mali displej koji imamo na mašini. Zatim, ovo providno čanče koje imamo, foliju ćemo, odnosno dno koje se nalazi od folije, ćemo jednostavno da obrišemo sa unutrašnje i sa spoljne strane. I zatim ja obično uzmem još jedan posle papir, odnosno maramicu, još jednu, i jednostavno sve to što je eventualno i ostalo, nije isparilo, osušim sa suvom jednom maramicom. Kad se pogleda kroz ovo dno, odnosno kroz foliju, treba da bude apsolutno čisto, bez ikakvih mrlja. Onda zatim ću da pripremim da ne bih ovo dno stavljao na pod dole, znači na neko drvo i na bilo koju podlogu. Ja sam jednostavno uzeo od stirodura, sam napravio malo postolje, znači par santimetra veliko, da ne stavljam dno i dole, da se ne prlja. Znači koliko god možemo da izbegnemo jednostavno kontakt te folije sa dnom. To je u principu možda i nije potrebno, ali ja to tako radim zato što smatram da treba izbeći bilo koji kontakt da se to uprlja. Eto. Ja ću ovog puta da uzmem Nova Stan emulziju, koja se inače pere sa izopropanol alkoholom. Tako da, to je neke sive boje, to ću da koristim, uglavnom koristim tu, mada rad sa bilo kojom drugom emulzijom u odnosu na boju, jednostavno samo se menja boja, kod nekih se menja i malo dužina ekspozicije, ali u suštini je princip isti. To znam da ova siva se eksponira 8 sekundi, a znam da se Nova Stan crna emulzija eksponira čak 12 sekundi, što produžava znatno vreme, ali jednostavno to je tako, to je tehnička stvar koju jednostavno ne treba menjati. Emulziju treba dobro promućkati, zato što pri stajanju ona se malo rasloji, ali jednostavno promućkati. I to je to. Ja mislim da je ona spremna za sipanje. Ja ću još jednom da proverim da li je dno od ove posude sasvim čisto. Jeste. I jednostavno sipamo emulziju. Za ovaj predmet nam treba oko, ja nisam pogledao tačno, ali mislim da nam treba oko 10 ml ove emulzije, međutim, svakako ne možemo da sipamo 10 ml, već sipamo jednostavno više. U samom ovom čančetu može da stane do 250 ml emulzije, međutim ja sam sipao sad negde pola, to je oko 125 ml otprilike emulzije, što znači da svakako za ovaj objekat koji planiramo da odštampamo, svakako imamo dovoljno emulzije. Šta još treba uraditi? Ja ću
ovako, emulziju ja obično prekrijem sa jednim papirom gore, da slučajno ne bi upadala neka prljavština ili neko trunje u samu emulziju. Zatim, ovu gornji držač ili ti, kako ja to umem da kažem, šapica, treba takođe očistiti izopropanolom, zato što jednostavno što je to čistije, to se jednostavno bolje zalepi predmet za dno dole. Ili ti, pošto to, ja kažem dno, pošto to stoji gore, to je onda jednostavno gornje dno ili ti plafon pod mašini. Ovako. To je sad jednostavno idealno čisto. Ne znam koliko može da se vidi na samom ovom snimku, ali mislim da se to dovoljno dobro vidi. Jednostavno očistiti dok jednostavno nema ni jednu jedinu mrlju. Stavljamo ovo gore i šrafimo za nosač. Što znači, apsolutno nema nikakvog pomeranja. Šta sada radimo? Sada možemo da jednostavno skinemo rukavice i da radimo bez njih, zato što nam to nije potrebno. Pošto sam skinuo rukavice, sad dolazi deo gde nam rukavice ne trebaju, a lično mnogo lepše mogu da radim bez rukavica. Zatvaramo ovaj alkohol i ono što sam zaboravio da vam napomenem, treba uraditi poslednju jednu proveru mašine što se tiče ispravnosti, a to je sa jednim čarobnim alatom, to je parče papira. Kako? Idemo ovde na opciju Tool i onda spuštanje same mašine do jednostavno do dna. Pošto se mašina spušta do samog dna, onda moramo da jednostavno kad dođe u taj krajnji donji položaj, moramo na mašini da kažemo OK, zapamti taj položaj, to je poslednji, odnosno najdublji položaj do koga u stvari ova šapica ide. Evo. Pošto je ova ploča stala na ovaj displej, zašto mi služi papir? Da proverim da li ploča leži dobro sa svake strane, znači sa leve i sa desne strane, da li leži dovoljno dobro u odnosu na displej ili leži možda nakrivo malo. Naravno, ovo je sve zašrafljeno, ali može da se desi u toku rada nekad da to mora da se jednostavno dotera. U ovom slučaju, pošto vučem papir sa leve, pošto vučem papir sa desne strane, ne može da se izvuče, znači da ova ploča leži, tako reći, perfektno u odnosu na displej dole, odnosno bit će u odnosu na dno od ove posude, jednostavno u perfektnom položaju. Pošto je ovo sad
sasvim savršeno, ne treba ništa da se kalibriše dalje. Idemo ovde i vrlo bitna stavka, reći na mašini da ovo je, potvrditi da je ovo donji položaj na mašini. Samim tim je ovoga momenta je mašina spremna za rad. Ponovo podižemo ovaj nosač na gore. Dovoljno je podići da može da se stavi ova posuda. Stavljamo posudu i krećemo. U ovom momentu, šta je bitno? Bitno je zašrafiti levi i desni šraf na mašini, odnosno pričvrstiti posudu ili ti tank za mašinu da pri radu ne bi eventualno išlo levo-desno, gore-dole. Znači jednostavno pričvrstiti da to nema apsolutno nikakvo pomeranje. Samim tim mašina je spremna potpuno za rad. Stavljamo gore ovaj crveni poklopac. U prethodnoj emisiji sam vam ukratko objasnio kako izgleda, prikazao sam vam kako izgleda zapravo ovaj menu. Imamo tool, imamo sistem i print. U ovom slučaju idemo na print i tu ćete vidjeti da postoji, evo ovako, postoji mala slika predmeta koji želite da štampate. U ovom slučaju, znači vidimo ovde tu sliku i jednostavno idemo na play i igra počinje. Evo, odlučio sam za ovu priliku da bi vam dočarao kako to uopšte na mašini izgleda. Sklonio sam onaj crveni poklopac, tako da ćete imati priliku da vidite kako uopšte izgleda jedan moment dok ovo dno u stvari uranja u emulziju dole. Pa krećemo. I samim tim je počela i štampa.